Posle proličnog raspusta, učenici osnovnih i srednjih škola u Srbiji od danas su ponovo u školskim klupama. Na novi mini odmor ići će već 1. i 2. maja uz vikend pre 4 slobodna dana. A posle prolećnog raspusta u osnovnoj školi Heroj Radmila Šišković u Smederevskoj Palanci pripremaju se za obeležavanje dana škole. U petak 21. aprila počinje obeležavanje, a nastavlja se sljedeće sedmice. Što je sve predviđeno, kakve su aktivnosti organizovane, saznaćemo ovoga jutra od Slađane Maslovarić, pedagoga u ovoj obrazovnoj ustanovi. Slađana, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo da pitam, da li je se školsko zvono oglasilo ovog jutra posle prolećnog raspusta? Oglasila se, jeste, nastava je počela i nekako je danas tiho. Da, polako se uhodevate i nastavlja se drugo polugodište, ali kao što sam rekla, pripremete se i za program povodom dana škole. Jeste, malo smo pomerili obeležavanje, glavno obeležavanje dana škole, tako da sada krećemo od petka 21. Svi gosti kojima se radujemo i koji su uvek dobrodošli u našu školu su već pozvani, tako da evo da obavestimo samo širu javnost da sa programom obeležavanja dana škole krećemo sada u petak 21. i da krećemo od ranih jutarnjih časova. Od 9 časova su to sportska takmičenja, prijem gostiju kreće od 10 časova također u prostorijama naše škole. Kao i svake godine, to je nešto tradicionalno što traje mnogo, mnogo godina unazad, u holu škole izložbeni prostor gde će biti, gde ćemo izložiti radove naših učenika, njihove modelarske tehnike, da roditelji i svi gosti koji budu došli vide šta su to deca radila iz tehnike i tehnologije. Zatim tu će biti izložba ikebana, što je nešto što takođe traje duži niz godina, tako da mi svake godine glasamo i biramo koji je učenik od svih koji su izložili ikebane bio najkreativniji. Naravno da se najviše boduje ono što su deca, vidi se prosto deca ono što sama rade i nešto u čemu možda imaju neku pomoć, ali u svakom slučaju isplati se trud i pohvale svakako za svako dete koje se potrudi da donese ikebanu. Takođe, od pre nekoliko godina u prostorijama naše škole praktikujemo da poklonimo posebnu pažnju našem izuzetnom talentu, malom Zoranu Spaleviću, koji zaista ima jako razvijene te manuelne sposobnosti, likovne, tako da on na plastelinu i još na nekim drugim materijalima sada pravi čuda, tako da svake godine mu posvetimo pažnju i na taj način podsjetimo ljude da smo mi svi u nečemu jako, jako dobri, ako nismo možda u svim drugim stvarima, ali u svakom od nas čuči nešto što je izuzetno i što nas razlikuje od drugih ljudi. Tako da je on negde parametar za to. Zatim u 10.45 planirano je svečano polaganje cveća na bistu naše Radmile Šišković, tako da učenici prvog razreda uvek imaju priliku i čast da za taj dan donesu cveće i da zajedno sa direktorom naše ustanove, učiteljima, učiteljicama mogu da budu tu prisutni i da pokažemo posebnu, odamo posebnu počast Radmili Šišković. Zatim je svečani program koji su pripremili učenici naše škole, kreće od 11 časova i posle toga je druženje koje se odnosi na naše goste, na posetioce, na sve ljude koji vole našu školu i koji su dobronamerni, su uvek i dobrodošli. A onda od ponedeljka nastavljamo obeležavanje dana škole na jedan drugačiji način. Ta dva naredna dana, u ponedeljak i utorak, biće likovna kolonija za koju je bio raspisan konkurs i konkurs je obuhvatao celu školsku upravu, tako da imamo decu iz svih krajeva i mesta, tako da zato i traje dva dana, tako da će to krenuti u jutarnjim časovima i trajeće do 15 časova u skladu sa vremenskim uslovima. Ako nam vreme bude dozvolilo, ako ne bude padavina, bit će deca na različitim lokacijama, a ako zato ne bude uslova, mi imamo mesto u školi pa ćemo to, kao prošle godine nam se to desilo da nije bilo lepo vreme oba dana, tako da eto, ja se iskreno nadam da će biti lepo vreme i da će deca, naročito koja nisu iz našeg grada i okoline, eto, moći da
malo obiđu grad i da odu na neku drugu lokaciju koja je van našeg školskog dvorišta. Sve se dešava, evo, kao što smo rekli, u petak, ponedeljak i utorak. Evo, za petak da pitam, s obzirom da se dešavanje u školi, pozivi učenicima da dođu da prisustuju svemu ovome, to je, pretpostavljam, radni nenastavni dan. Tako je, radni nenastavni. Tako će biti organizovano kod vas u školi, pa eto, i to je možda prilika da se susretnete i sa vašim bivšim kolegama koji su školi dali jedan veliki doprinos. Jeste, koji su polovinu svog života, kad sad pogledamo, posvetili svom poslu, svom pozivu. Mi ovoga puta imamo 3 koleginice koje odlaze u penziju, tako da ćemo se družiti sa njima i zaista ja lično se nadam da ćemo kao i svake godine imati priliku da određen broj naših kolega koji su završili svoj radni vek i sada uživaju u tim danima kad mogu da se organizuju i rade šta žele i kad žele, da naši penzioneri će nas ponovo obradovati i ovog puta da se družimo tog dana. Verujem da će uživati u programu koji pripremaju učenici vaše škole, najstariji pretpostavljam, pa i mali, sve smo, šareno je dosta u susret proleću, tako da jako je lep program. Eto i poziv Balančari, možda da dođu kod vas u školu da poglede ovo izložbu ikebane, modelarskog stvaralaštva, ali i radove Zorana Spalevića. Sve se to dešava u petak u prepodnevnim satima kod vas u školi. Ono što moram da pitam, ono što je aktuelno, to je upis prvaka. Verujem da ta procedura je kod vas traje. Da, to teče kao što je predviđeno i kao što je zakonski određeno. Tako da sve je to za sad u najboljem redu. Koleginice, već se zakazuju termini za testiranje, tako da koleginice psiholog Suzana Lazić radi testiranja, odnosno taj razgovor za polazak, spremnosti dece, pripremljenosti psihofizičke zrelosti za polazak u prvi razred, tako da to sve ide svojim tokom. Mi smo već više puta napomenuli, što kod vas, što u nekim drugim susretima koje smo imali kad su otvorena vrata naše škole, da učenici prvog razreda će dobiti te besplatne udžbenike, da će dobiti besplatnu ekskurziju, da je boravak u našoj školi besplatan, da imamo 2 grupe, tako da maksimalno se trudimo da roditeljima olakšamo život i rad u ovo vreme kada se radi višesmenski, kad zaista je velika stvar kad znate da je vaše dete na sigurnom i da još u to vreme kada je van kuće da može da ima obrok, da može da završi domaći zadatak, da može da se prošeta, da je s drugarima i tako, nekako imate osjećaj sigurnosti i bezbrižnosti kad znate gde je u svakom trenutku i da je dete potpuno zbrinuto. Eto, od skoro imamo posebnu pažnju, smo posvetili i blizancima u našoj ustanovi, pošto imamo više člane porodice sa više parova blizanaca i eto, mi smo se prošle godine, čini mi se, dogovorili da posebnu pažnju posvetimo tim porodicama, tako da bez obzira da li deca ostvaruju pravo po nekom drugom osnovu za besplatne udžbenike od 1. do 8. razreda, jedan blizanac će svakako dobiti besplatan komplet udžbenika bez obzira koji je razred i to je, eto, ja znam i sama i svi znamo koliko su sada udžbenici skupi, da je to ovako jedna veoma važna stvar za porodicu svaku u olakšavajućem smislu. I tako da osiguranje svakako učenika je besplatno, to radi škola, tako da eto, to su neke, da kažem, pogodnosti koje mogu roditelji naći kod nas u ustanovi. Dok očekujete nove đake, tu je i polako ispraćaj maturanata, malih maturanata, njih očekuje sada taj završni ispit u junu mesecu, do tada dosta aktivnosti. Evo i informacije da je na portalu Moja srednja škola do 24. aprila mogu deca da se prijave za specijalizovane prijemne ispite. Tako da, verujem. Ja radim taj portal, eto, i to da se dotaknemo i toga. Odeljenske starešine su juče, kada smo i mi dobili te informacije, deca preko svojih grupa znaju, tako da danas već imam neke zakazane razgovore sa decom i sa roditeljima, već su me kontaktirali putem maila za vikend da imaju neka pitanja vezana za te specijalizovane prijemne ispite, tako da ćemo to ću danas kad se od vas vratim raditi, tako da eto, u određenom roku ćemo mi to sve završiti, u planiranom roku da kažem, i tako mi imamo roditelji kojima je jednostavnije da mi to odradimo
direktno na portalu nego oni nekad imaju problema sa konekcijom, nije ni važno, tako da svakako mi smo tu na raspolaganju, pa obavit ćemo i to.